Dvojka. Između 26 i 21. Ha. Jebi ga, ne možeš cijelu tablu odigrati. Igraš 70% tablu. Kolika je tebi sad ruka bila? 3000? 1000. Ova zadnja. 1000? Da, tebi dala dve, meni 1000, jer mi nije imala zadržat one. Da meni ili tebi. Ja rekao da tebi. Kako 1000? Tako. Lijepo. Šta si mislila, koliko sam imao? 3. Imao sam 1000 dinara ruku. Rekao sam daj dve meni, dve njoj. Onda sam skontao da je dala i Janjušu. On je došao, dala njemu žetone, kaže. I onda si ti, kako nema žetone, ja kažem daj njoj 1000. Ne meni. A ne bi ni ja odigrao dvojku da sam igrao 100.000 ruku. Dvojka, kad je dvojka pala, majke? Ja sam dvojku odigrao pred 2-3 žurke kad mi je Janjuš dao. Jer su igrali cijelu tablu i ja kažem pašće će 2. I odigram u 2-3 žetone i padne 2. Ja igram neke lijeve brojeve samo kad me feeling vuče ka njima. Ko kad sam vam pokazao da će trojka pas, pala trojka. A ništa, gubimo. Sačekaj, nemoj odmah. Kockali smo već. Joj, da si zdrava i živa. Iskockali već. Imam ja 190 dinara, ako zahvali tu. Po nama ni zašaval nije. Nemoj kockat, odmah mi iskrčili. Jel nemaš više? Ima 3000. Idem ja kod Goce za 100. Što? Pa šta da radimo? Vidit ćemo koja je situacija, ne znam, možda nikada... A ovamo padaju sve brojevi koje ja igram. Onda odi ti za taj stol. Ili da igramo, da igraš ti ono brojeve da ja ne stavljam i da ne stavljaš ti na moje, ne znam šta da radimo. Kako hoćeš, sve jedno mi. A? Sve jedno mi, aj dođi. Pa cirkus ti znaš kako je.